medicina dugovečnosti i zdravo starenje se odnosi na to kako da mi dostojanstveno starimo. Moj utisak je da se sa svim tim informacijama i svim tim pravilima o tome kako treba živeti, šta treba jesti, kako se treba kretati i sve, da kao da nam se oduzima naša moć na neki način. Postoji ono što je zdrav gubitak kilograma na nedeljnom nivou i ono što je ekstreman gubitak usled tih restriktivnih dijeta koje za kratak vremenski period mogu da donesu kao wow efekte. Kad ja stignem kući i imam ogromnu želju da se prejedem, sa čim je to imalo veze i šta se malo pre desilo? I desilo se to da sam bila recimo sa prijateljima i htela sam nešto da kažem, a nisam rekla, neko je rekao nešto što me je povredilo, nisam ništa rekla na to, nisam ispoštovala sebe, to me boli zapravo sada. U Švedskoj psihijatri mogu da ti napišu na receptu 3 sata provođenja vremena u prirodi nedeljno, recimo. Domaća prava slanina uopšte nije loša stvar, to je isto ovaj zdrava mas, samo što je problem što obično u tom obroku ima i slaninice i jaja i jede se u vrući lepinji. To je problem. Kako drugo je zaustaviti se? Zdravo svima, moje ime je Iva, a vi gledate ili slušate podcast Tampon Zone. Nadam se da koristite ove letnje dane da preslušate epizode koje ste možda propustili, s obzirom da se sada emitujemo jednom u 2 nedelje. A ukoliko redovno pratite naš sadržaj i volite da nas slušate, zamolit ću vas da se subscribe-ujete na kanal jer nam taj vid podrške puno znači. S obzirom da je leto i da smo krenuli da se bavimo serijalom koji se na različite načine bavi temom tela i u ovoj epizodi nastavljamo sa ovim serijalom. Dosta vas nam je pisalo da ove teme im baš odgovaraju u ovom dobu godine i nekako dosta nas pojačano razmišlja o telesnosti i svim njegovim aspektima baš tokom leta. A u ovoj epizodi bavit ćemo se temom zdravog odnosa prema životu, ali pre svega prema telu i prema ishrani. Čini mi se da u ovom današnjem trenutku bivamo zapahnuti različitim vrstama informacija i svi želimo da živimo zdravo i mislimo da imamo brojne alate na raspolaganju, ali čini se da ono što je glavno, to je veza sa samim sobom i sa svojim telesnim ja često izostaje. O ovoj temi pričat ću danas sa farmaceutkinjom, to je sa magistrom farmacije Saškom Božić, koju sigurno znate preko njene platforme vašfarmaceut.rs, sa Marijom Milanović, koja je takođe farmaceut, ali i nutricionista, kao i sa Dunjom Stojković, koja je master kliničke psihologije. I u ovoj epizodi zahvaljujemo se brendu DAV što nas je podržao i što je rešio da sa nama zajedno progovori glasno o ovim temama. Kao što sam najavila, sa mnom su Dunja, Marija i Saška. Devojke, dobrodošle i hvala što ste izdvojile vreme da gostite u Tampon Zoni. Najavila sam našu današnju temu i drago mi je što ćemo to obraditi iz različitih perspektiva i zapravo iz vaših struka različitih. Razmišljala sam baš dosta kako da pokrenem ovu temu i onda sam shvatila da bi možda sa Saškom krenula i s jednim vrlo ličnim pitanjem, jer mi je jako bilo zanimljivo. Ja sam predstavila vaše profesije, ali sam videla da je Saška, da je u toku zapravo master, zapisala se, nisam mogla zapamtiti, ali mnogo zanimljivo zvuči, iz medicine, dugovečnosti i zdravog starenja. I to mi je bilo baš zanimljivo i nisam znala uopšte da postoji takva katedra. I mislim da možda može da bude dobar uvod u ovu današnju našu temu, da nam kažeš zapravo šta to podrazumeva, šta radiš tamo. Da, to je sasvim novi master, mi smo prva generacija ovog mastera i generalno kada ljudi to pročitaju na mom profilu, kao i ljudi iz moje okoline, pomisle da je to vezano za estetsku medicinu, međutim nije. Kao što sam naziv kaže, medicina dugovečnosti i zdravo starenje se odnosi na to kako da mi dostojanstveno starimo. I usmereno je na to kako da se okrenemo onim procesima koji se dešavaju iznutra i da u tom smislu vodimo računa kako ćemo što zdravije i što dostojanstvenije da starimo. A ljudi kada mi se javljaju, uglavnom mi kažu kao, jo super, ti ćeš nam reći kako da ostanemo mladi. Ali to uopšte nije poenta. Kao ljudi, dostojanstveno starenje. Čak se tako starenje. I ne zove. Tako je, da, ne zauvijek mladi. Da, i onda sam shvatila da se mnogo ljudi plaši starenja, što je opravdano sigurno, tu možda nam Dunja ti možeš reći više o tome.
Ali generalno, ja sam kroz neko vrijeme shvatila da sam prestala da se plašim toga, jer je to jedna velika privilegija da ostarimo sa svojom porodicom, prijateljima. I mislim da je to velika privilegija i da treba da se okrenemo tome, da shvatimo da je starenje jedna super stvar. Zašto si rešila baš posle farmacije, eto, da odeš posle u tom smeru neko? Šta ti je to bilo najprivlačnije? Pa sam naziv mastera mi je bio jako zanimljiv i ja sam baš istražila o čemu se radi pre nego što sam upisala. Ja sam položila sad sve ispite, ostala mi je master teza i uglavnom da, želim da se okrenem tome da, pošto ja kroz svoju platformu mogu da komuniciram nauku i voljela bih da mogu da komuniciram što više te primenjive nauke, tako da mogu sa ljudima da delim savete koji su stvarno konkretni i najnovije istraživanja, a i generalno htjela sam malo, pošto sam završila farmaceutski fakultet, da se povežem sa ljudima sa medicine i to je jedan isto vid saradnje koji nam nedostaje u našoj državi. Dosta. Da. Ja sam najavila da ćemo pričati o nekom zdravom životu, zdravom odnosu prema hrani, prema telu i tako dalje, jer čini mi se da eto nikad se jače nije govorilo o zdravlju, nikad više informacija nismo dostupnih imali i čini mi se da smo se malo u svemu tome svi izgubili, da je negde nedostaje nam tog nekog usidrenja. Rekla si sad i ti si spomenula to povezivanje sa sobom, to sve je to uvezano i sa dostojanstvenim starenjem i sa dugovečnošću. Da možda ajde i otvorimo temu s tim kako vi iz vaših perspektiva vidite taj, šta za vas podrazumeva zdrav odnos? Ajde da se prebacimo na telo, jer gledat ćemo danas da najviše pričamo o telu. Možda Dunja, eto ti da kreneš. Meni je nekako najjednostavnije da razmišljam o tome tako što pogledamo prosto šta podrazumeva zdrav odnos prema osobama koje su nam bliske, recimo. Jer telo jeste naš dom i mi imamo jedan vrlo intiman, prirodno intiman odnos sa svojim telom, to jest trebalo bi da ga imamo. I on zapravo ima mnogo sličnosti sa bilo kojim drugim intimnim odnosom. I samo kad se prebacimo u tu perspektivu, postaje vrlo jednostavno da shvatimo, sad ako ti zamisliš da kažeš svom partneru recimo i kako si Nadu danas, bolje da ne izlaziš iz kuće, na što ličeš i tako dalje, to ti je potpuno nepojmljivo. Ali mnogi smo bar nekad sebi i svom telu to nametnuli i to rekli. Tako da ne postoji jedan konkretan način kako da imamo zdrav odnos sa telom, kao što se ne postoji jedan konkretan način kako da imamo zdrav odnos sa drugom osobom, ali suština, čini mi se, negde jeste u tome da li nekog ili svoje telo tretiramo kao subjekat ili kao objekat. Jer ako ja tebe ili svoje telo tretiram kao objekat, ja ću želiti da ti ispuniš određene kriterijume, da ti budeš u mojoj službi, da ja zadovoljim neke svoje potrebe putem tebe. Ali ako si ti za mene subjekat, ja ti neću reći, Ivo, sad je 2 sata, treba piješ vodu i da prošetaš krug oko parka. Uću te pitati jel si žedna, kako si, jel bi da prošetaš i tako dalje, tako dalje. I to je isti odnos koji bi trebalo da imamo prema svom telu. I pričala sam baš i u prethodnim epizodama, evo, pozdravit ćemo Slađu i ti si rekla da je poznaješ i ona je meni negde otvorila tu temu telesnog ja i tog telesnog dela sebe i koliko te poruke čak iz najranijeg detinjstva dolaze, gde dolazi do te neke diskonekcije, gde evo i ja kao imam malu ćerku, znam kako je se ono, nisi jela 3 sata i tako dalje, ne pitam jesi gladna, jesi žedna i tako dalje, nego smo navikli tako da posmatramo kao objekat telo od najranijih dana i pričat ćemo kasnije gde tu najviše dolazi do prekida i do gubljenja komunikacije. Marija, možda eto, možeš i ti da se nadovežeš naravno na ovaj zdrav odnos prema telu, ali možda da nam eto započneš i temu hrane kao stvarno neizostavan deo odnosa prema telu. Zašto nam je to hrana važna i kako ti to povezuješ? Pa ono što ja povezujem pre svega iz, mogu da kažem da sam pre svega na sebi morala da prođem mnogo toga i da testiram i mnogo ishrana, da ispratim i mnogo trendova i da imam mnogo promaša da bi konačno došla do nečeg šta je za mene održivo i da sada mogu iz svog ugla da to neko i znanje i iskustvo prenesem i na klijente.
i mogu reći da je recimo jedan od mojih glavnih recimo disbalansa sa samom sobom bio kada sam dobila insulinsku rezistenciju. O tome ćemo kasnije malo detaljnije da pričamo kao još jednoj posebnoj temi današnjice, ali definitivno taj jedan, kažem, gubitak sa samim sobom, odnosno neki nesklad koji postoji. Recimo, meni je u tom nekom periodu glavni okidač bio ogroman stres, nezadovoljstvo sobom, nezadovoljstvo poslom, što se na neki način ispoljilo i kroz, recimo, taj zdravstveni problem. I sad naravno ne mora nužno uopšte ni da postoji bilo kakav zdravstveni problem da bi se mi uopšte hranili zdravo. I volela bih da razbijem tu neku ideju o tome da uopšte kao držanje dijete. Znači uopšte ja ne držim nikakvu dijetu, ja se tako hranim jer biram da unosim namirnice koje primim u mom telu i koje će mi na kraju dana dati energiju. I ne volim hranu da delim kao dobra i loša hrana, već nutritivno bogata i nutritivno siromašna. Imamo dovoljno nutritivno bogate hrane, imat ćemo dovoljno energije, imat ćemo pre svega stabilnu energiju za sve obaveze i stvari u toku dana, imamo dovoljno elana da se nosimo sa svim životnim problemima, što mislim da je, mislim, prosto osnova svega danas. I rekla si tu važnu reč, to je prija, i pričat ćemo, to sam baš stavila kao posebnu temu, jer čini mi se da smo se od toga malo odrodili, od toga šta nam stvarno prija, a koliko je zapravo to stub. Tako je. I šta nam je neko kao rekao ili nametno da je to nužno za nas dobro. Da. E, pa tu dolazimo i do ovog što mi je negde bio i okidač da vas sazovem i da pokrenemo ovaj razgovor, a to je ta eksplozija sad informacija. Stvarno imamo sad gurue iz svih oblasti, iz vežbanja, iz ishrane, iz psihoterapije i svi su svuda, svi nam govore na koje načine treba nešto da radimo i tako dalje. Eto, Saška, ti isto baviš se informacijama, pružaš naučne činjenice preko svog profila i svoje platforme, što mislim da je danas jako važno. Šta ti misliš, eto, kako navigirati i kako bi ti opisala ovaj savremen trenutak što se tiče toga, te eksplozije informacije? Jednom rečju, a to je infodemija, odnosno preopterećenost velikom količinom informacija koje ne moraju biti nužno netačne, to su tačne, polutačne informacije i dezinformacije, a mogu da utiču na sve aspekte zdravlja i na mentalno i fizičko i duhovno. I pošto ne možemo da utičemo na tu ekspanziju informacija koliko sam ja za ovo vrijeme shvatila, možemo samo da se osvestimo svi zajedno i da naučimo kako da mi koristimo taj sadržaj da stvarno nama prija i da nam stvarno ide u našu korist. Mislim da je to neki kao... Da filtriramo bukvalno. Da, da filtriramo, da. Jer ne možemo se boriti protiv infodemije. Možemo ovako zajedno da pokušavamo da edukujemo narod, svako iz svog ugla, jer ne postoji jedan stručnjak za sve, a vidimo na društvenim mrežama da ima mnogo takvih. I to je odmah crvena zastavica i ono fluorescentna i treba izbjegavati. I ljudi treba da shvate kome veruju i treba da veruju ljudima koji stvarno imaju neki kredibilitet i pokriće. A to se danas veoma lako proveri. Da, tu nije slabeno. I ovo se negde nadoveze na ovo čemu smo pričali malo pre, zato što moj utisak je da se sa svim tim informacijama i svim tim pravilima o tome kako treba živeti, šta treba jesti, kako se treba kretati i sve, da kao da nam se oduzima naša moć na neki način. Jer mi onda postajemo tako neka bića koja ne znaju prosto ništa i moramo sve da čujemo, ne znamo više ni kako da podižemo svoju decu, ni kada šta treba da jedemo, ni kako treba da se krećemo, ništa. Mi to nemamo nikakve informacije. Tako je, i sve više smo onda zavisni od svih drugih koji moraju da nam to objasne i kažu i da moramo da platimo, da dobijemo te informacije itd. itd. I čini mi se da je to ono što je najproblematičnije, što je onda normalno da se pogubimo i da se ljudi osete nekako bespomoćno u svemu tome. Da li misliš, Dunja, da i to dodatno utiče na, evo, ajde, pričat ćemo, zapravo glavno pitanje, kada i zašto najviše dolazi do tog nekog raskida veze između nas i našeg tela i kada dolazi do problema tu, i da li misliš da ovako jedno možda eksplozija informacija gde bivamo zapahnuti svime i svačime može isto nekako i da ubrza taj proces i da nas još više otuđi od tog našeg autoriteta i moći koji imamo? Da, apsolutno. Mi se u terapiji malo više bavimo ovim faktorima koji se tiču ličnog razvoja i porodice, ali porodica jeste isto tako
faktor kroz koji se prenose kulturološki faktori. Tako da kroz roditelji su prva stanica kroz koju mi dobijamo poruke koje postoje u čitavom društvu, je li tako? Zato što su roditelji već deo tog sistema. Tako da od najranijih dana, kad pogledamo, prvo što se dešava između mame i bebe jeste hranjenje, je li tako? I tu se ne radi samo o hranjenju. Ja recimo ne volim mnogo onaj termin emocionalno prejedanje ili emocionalno jedanje, kako god, zato što kao da implicira da je to emocionalno nešto pogrešno. U stvari je svako jedanje emocionalno od samog početka. Beba kroz dojenje dobija i utehu i umirenje i svašta nešto, ne samo tu nutritivnu vrednost, je li tako? Tako da kad odrastemo isto tako, koliko puta su na slavljima obroci koje zajedno delimo, kroz koje se povezujemo, dakle hrana definitivno, normalno je da ima emotivnu vrednost. Tako. E, znači, ako se vratimo na to gde nastaje taj raskid, mi kroz hranjenje deteta prenosimo i mnoge druge poruke. Ne samo o tome, već i o tome kako funkcioniše kako funkcioniše naš odnos, šta je tu okej, šta nije okej. I sad ako recimo mi kao roditelji živimo u svetu gde se baš ne neguje mnogo jedan spori ritam, jedno praćenje prirodnog ritma deteta, refleksije i tako dalje, nego više živimo u jednom sistemu gde se neguje brzina, efikasnost, produktivnost i tako dalje i tako dalje, onda verovatno će se to nekako preneti u taj odnos i ja ću možda reći, moraš sada da pojedeš sve ovo u veliku količinu jer ne mogu posle da te hranim, nemam vremena. Ili moraš sve istanjira jer to tako treba, ili koje god da poruke mi prenosimo. I to su kasnije te poruke koje ti ostaju u glavi. Apsolutno. Koliko se to kasnije u stvari tek odražava na kulturu. Tako je, kulturu. To je sve ono što internalizujemo mi i više posle nam ne treba da nam neko drugi priča jer nosimo te reprezentacije sa sobom i u sebi. I onda kroz takav odnos koji, ne kažem da su roditelji krivi, to je teo nekakvog čitavog sistema, mi zapravo šaljemo poruku: tvoje telo ne zna, ja znam. Tvoj ritam nije adekvatan, ja znam šta treba da bude tvoj ritam. Tvoje potrebe meni smetaju, ja ću ti reći koje su tvoje potrebe. I to je ono što mi naučimo sad, zavisnosti od toga koliko su ovakve poruke bile izražene, toliko će biti i naša diskonekcija od tela prisutna, zato što ako moje potrebe nisu tu baš okej, a moje telo je sedište mojih potreba, onda ni moje telo nije okej. I ja moram sada stalno da ga kontrolišem, da mu namećem, da tražim razne izvore, ko će šta da mi kaže kako ono treba da bude, jer tako je bilo od samog starta. Da, to si baš lepo sad objasnila. Marija, ali ti možda možeš da se nadovedeš, eto, kakvoj vezi ti vidiš emociju i hranu i eto, radiš puno sa klijentkinjama i klijentima. Kako ti vidiš taj odnos jednostavno? Da, ono što bih rekla da sam ja dosta i kroz sam rad sa klijentima dosta nekih stvari i o sebi osvestila i umeđu vremenu naravno i ja morala da mnogo radim na sebi da bi mogla naravno i da pričam i da njima dajem neke savete. I baš smo i na početku pričala o tome, ja nekad mogu odmah i da vidim da će biti neuspešna saradnja sa klijentom ako vidim da on nije prosto u tom stadijumu i da misli da će još jedan nutricionista u nizu njemu da pomogne i da reši sve životne probleme. Jer naravno da je jako povezano stanje uma, duha, tela, mislim sve to jedno ono, sled koji treba da bude i razni hormonski disbalansi upravo postoje kada postoji disbalans na neko od ovih, lestvica. Ishrana je naravno sastavni deo toga. Ne mislim da je primarna, mislim da je zapravo samo deo toga i jedan je od načina brige o sebi. Ja odmah mogu da vidim da neko ko, na primjer, ima u smislu kao, ma, šta ti sad kao, moraš da se hraniš zdravo, baš će ti nešto faliti ako, ne znam, sada pojedeš to parče torte, realno je da neće. I neće, okej, da, ali stav i pogled kako ti gledaš na to, kako će nešto na tebe da utiče i
ili ne je ono što po meni u stvari primarno. Ja biram da se hranim nutritivno kvalitetno i naravno da mogu i svesno nekad to i sama uradim, recimo odem na putovanje i nekad mi zaista prija da popijem koktel koji recimo ovde iskreno ne znam kad sam poslednji put popila, mislim pričamo o klasičnom koktelu alkoholnom. Ili recimo neki konditorski proizvod i slično. Ali ako je to jako često i ako mi nalazimo utehu u hrani, što znam da dosta ljudi radi i to radi dosta nesvesno, u smislu radiš brzo opet, dođeš posle recimo posle, imao si prenaporan dan i kao realno zaslužujem posle ovakvog dana sebi, ne znam, da kupim porodični sladoled i ono, da se do kraja kao sa tim završim dan, a onda posle sledi obično kajanje zato što sutradan na vagi se pojavi i do 2 kg više i onda ja njima objašnjavam da se nisu ugojili preko noći od te količine koje su pojeli, ali je došlo do velikog zadržavanja vode i naravno da to jest usporilo proces, ali nije ni to toliko važno što je to usporilo recimo taj proces gubitka kilograma, koliko je da oni nađu razlog zašto je do toga došlo. I tu mislim da je psihoterapeut ključan i razgovaranje uopšte o tim problemima, mislim, ja ih često i usmeravam i mislim da je nekad i najbitnije da u stvari se rade te dve stvari istovremeno. Naravno, sve to, ok, fizička aktivnost, fizično, odnosno to vraćanje sebi, povezivanje sa sobom i pričanje sa sobom zašto ti imaš žudnju za tom određenom hranom. Jer generalno uopšte ta potreba za prostim šećerima. Sad ljudi kad kažeš prosti šećer, ne mislim ja tu isključivo na slatkiše. Prosti šećeri se danas nalaze i u svim mogućim grickalicama, paste, pice, sve je to prepuno veštačkih zaslađivača i u stvari to je hrani koja ti trenutno zadovoljava čula i zaista izluči se dosta dopamina kad ti pojedeš takav neki obrok, ali to je u stvari samo lažni osjećaj koji daje trenutni osjećaj zadovoljstva, a kažem onda duboko u sebi ti zatrpavaš neku emociju koja u stvari nije nahranjena. I ono što po meni primarno tu treba raditi je pre nego što se posegne za tim momentom razgovarati sa sobom odakle meni dolazi ova potreba. Zašto ja sada imam potrebu toliko da se prejedem ili pojedem tu određenu količinu hrane, te nije ni bitno sad šta je u pitanju. Ovo mi je zanimljivo za nagrađivanje, jer je neki narativ koji sam često čula, iskusila i tako dalje. Zašto se tako, Dunja, nagrađujemo sad hranom posle? Zašto, eto, to je neki instant beg za kojim posežemo i neki instant nagrada ili serotonin za kojim, eto, u, čini mi se, nedostatku drugih alata posežemo često? Da, da. Pa što je lepo ovo rekao. Lepo si ovo opisala šta se u stvari dešava iza. To je, sad treba će mi malo više vremena da pojasnim, malo je kompleksnija priča. Da, si u podcastu, da. Da. Prvo od čega bih krenula i sa čim najčešće krećem i u radu sa ljudima s kojima radim, jeste od toga da koje god ponašanje, pa i to posezanje za prostim šećerima, za dopaminom, za nekim što će trenutno da nam prija, da se nagradimo dugoročno neće, da prestanemo to da posmatramo kao neka loša ponašanja koja prosto treba da eliminišemo i da naučimo kako drugačije i to je to. Postoji razlog iza svega. Ja ne mislim da mi ikada radimo bilo šta, koliko god samo destruktivno bilo, da bismo samo sebe kaznili. Čak i kad se radi o ekstremnim vidovima samodestruktivnosti, kao što je pokušaj samoubistva recimo, opet ljudi žele da olakšaju svoju patnju. Žele da nekako sebi pomogu. Svako naše ponašanje, koliko god delovalo bizarno ili destruktivno, ima iza sebe neku svoju logiku i nešto što pokušava da nam iskomunicira. I mislim da tu leži veliki problem što, što ne stanemo da se zapitamo o tom nivou. Znači, nešto u nama vrišti i pokušava da nam kaže neku poruku, mi uporno ga sklanjamo u stranu i govorimo, ne, treba ti samo ako ovo radiš ili ovu drugu dijetu uzmeš ili probaš ovako ili probaš onako, on će sve biti ok. Znamo da to baš ne funkcioniše u većini slučajeva i da stvarno moramo malo da stanemo i da probamo da čujemo šta to pokušava da mi iskomunicira. Najprostije rečeno, iza svakog ponašanja, bilo izgladnjivanja, bilo prejedanja,
leži neka vrlo autentična i legitimna potreba. I sad, kad to kažemo tako, postavlja se pitanje, dobro, ako je autentično i legitimno, zašto je onda samo prosto ne ispunimo, nego ulazimo u čitavu komplikaciju toga. I ajde da pokušamo to ovako da razumemo. Lakše je da razumemo sebe ako zamislimo da postoje neki različiti delovi nas. S ovim uglavnom ljudi mogu da se poistovete zato što smo svi nekada imali neke oprečne težnje u sebi, recimo, ne znam, jedan deo tebe hoće da prestane da puši i stvarno želi, plaši se posledice i želi da vodi zdrav život, a drugi deo jedva čeka da nađe cigaru i ono, jo, super. I to deluje kao dva potvojna dela ličnosti, jel tako? Sa izgladnjivanjem i prejedanjem se dešava nešto slično. Jedan deo, uglavnom onaj koji nameće stroge planove, koji ima visoke kriterijume, to je onaj deo koji je nekako rigidan, koji želi da stvari budu organizovane, jasne, striktne, uvek kako treba, da sve bude na svom mestu, da telo ima tačno toliko kilograma, da tačno toliko jedemo, i to je ono što nas gura u tu stranu. Uglavnom u terapiji ne generalizujemo, ali moramo malo da generalizujemo, da bismo probali da razumemo. Uglavnom, iza ovog dela leži jedna autentična potreba za pripadanje. Zato što sve ti pokušaji koje ja imam da izgledam baš ovako, da jedem baš toliko, su moji pokušaji da ispunim neke kriterijume koje imam da bih najzad mogla da dam sebi za pravo da pripadam. Kada smo mi rasli u jednom zdravom okruženju gde su nam slate neke zdrave poruke, gde smo bili ohrabrivani, podržavani i tako dalje, ja ću imati jednu autentičnu potrebu za pripadanjem i dalje, to je prirodna potreba, ali ću osjećati da imam pravo za tim. Ja ću izlaziti u svet i tražiti prosto gde pripadam, odlazit ću sa mesta gde mi se ne sviđa, gde osjećam da ne pripadam, i sve će to funkcionisati kako treba. Ali ako sam ja, recimo, imala vrlo strogog oca, koji kad dobijem peticu u školi i dođem kući, on kaže, evo jaka stvar, i drugi su dobili petice, koji me je posramljivao, kažnjavao, ljutio se i tako dalje, teško da ću imati baš prirodno takav poriv. Ja ću pre osjećati, pounutriti sve to je ono što si ti rekla u jednom trenutku, i ja ću nadalje živjeti svoj život tako da osjećam da je ceo svet na neki način moj otac i da ja moram da ispunim vrlo visoke kriterijume da bih se uopšte usudila da probam da pripadam. I onda ja neću samo izaći u grad s prijateljima i flertovati s nekim tipom u klubu, nego ću prvo da se izgladnjujem dve nedelje da bih se usudila uopšte. Da. Tako je. Da bih se usudila da probam da pripadam. Ali onda ću do tog trenutka vjerojatno biti toliko iscrpljena od svojeg tog pokušaja da neće mi poći to za rukom, i onda ću na kraju da zaključim da se nisam dovoljno potrudila i da treba još više. I nažalost onda se vratimo u cijelom tom krugu. Drugi deo, onaj o kome si me pitala malo pre, je onaj koji uzme i posle tog izgladnjivanja se prejede. To je onaj deo koji mi je inače nervirano, svi posle se kažnjavamo zbog njega i tako dalje, ali ako pogledamo koja je njegova autentična potreba, opet ako malo generalizujemo, njegova autentična potreba jeste za slobodu. Jeste za tim, taj deo uglavnom kaže: muka mi je više od tvojih pravila, od tvojih striktnih zahteva i tako dalje i tako dalje. Hoću da me pustiš na miru, hoću da uživam, hoću da mi bude lepo, hoću da radim šta ja hoću u ovom trenutku. To je izraz jedne autentične potrebe za time da ja budem ko ja jesam, da ja imam svoje potrebe, da ja radim šta ja hoću i šta meni prije. Ponovo, ako je sve ok, ova potreba se normalno izražava, ali ako nije, čest slučaj recimo u porodicama da je jedan roditelj emotivno nezreo ili nestabilan, recimo mama je depresivna, nije baš u stanju da se stara toliko dobro o mojim emotivnim potrebama, ja onda počnem se staram o njenim, zamenjujem uloge,
stalno se brinem o tome, onda ja ne smem baš da budem butovna tinejdžerka koja će da zalupi vratima zato što će mama biti tužna narednih 5 dana zbog toga, tako da ću ja polako sve svoje potrebe da sklanjam u stranu. I onda ću sada isto se truditi da prvo svi budu oko mene zadovoljeni, pa tek onda ja na kraju. I ja neću moći da dozvolim sebi onda da ispunim svoju potrebu za tim, da ja radim ono što ja hoću, da radim ono što meni prija i tako dalje, tako dalje, jer sam naučena da to ugrožava druge. Mm. I tu je ta blokada. I onda imate kao jedan brod i dva ono druga brodića koji vuku svaki na svoju stranu, i što više jedan vuče ka tome moramo da budemo originalni, moramo da budemo savršeni, to ovi više vuče na drugu stranu ka tome muka mi je od svega toga, hoću da budem slobodan. Mm. I stalno se dešava to i mi se osjećamo kao da smo nivici toga da se prevrnemo. I onda se obično razbolimo. I onda se obično razbolimo, tako je, jer je teško podnositi da. To toliko dugo. Tako da, tako od prilike. Hvala što si bila strpljiva i ovako lepo se objasnila. Stvarno verujem da će i slušateljkama da znači, meni je baš značilo. Svaka čast. Da. Vratit ćemo se još na to. Sad bi se na Sašku samo osvrnula da malo pomenemo i tu zapravo farmakoindustriju. Koliko god, eto, pričat ćemo malo detaljnije o dijetama, ali koliko god da nas te stvari negde čine da se osjećamo izgubljeno, ova dijeta, ovaj režim, sve to zna da bude preplavljujuće. S druge strane imamo i ovu industriju koja cveta, pa ovi vitamini, ovi suplementi, opet i tu neki pseudonaučnici i naučnici koji pričaju neke stvari, kako kroz taj svet to navigirati, kako tu da vidimo šta je ono što je stvarno zdravo zapravo i što nam je potrebno. No. Sad kad si pomenula već dijetu, skoro sam pročitala nešto, pošto ja mnogo volim italijanski i nekako od kad sam počela da učim italijanski počela sam da se povezujem sa sobom i oni kažu da je dijeta ono što oni rade između obroka. Jer ja se slažem s tim zato što meni reč dijeta uopšte ne prija lično, nego da više kažem izbalansirana ishrana. A sad ću da se vratim na priču o farmaceutskoj industriji, pre svega da povučem jednu crtu koja je jako važna, a to je da napravimo razliku između farmaceutske industrije i farmaceuta, mm-hmm. odnosno magistra farmacije, farmaceutskog tehničara, jer mi se čini da ljudi dosta to mešaju. I onda oni misle, ako je farmaceutska industrija onako naporna, napadna, da smo svi mi takvi, tako da mislim da je ovo idealna prilika da to malo, da razvijemo te mitove. Što se farmaceutske industrije tiče, tu ima sjajnih ljudi kao i u svakom poslu, ima i ljudi koji su samo biznismeni, u svakoj profesiji ima i škarta, ima i sjajnih ljudi. Međutim, kada pričamo o ovim uticaju na naše odluke i na sve to, ne bih danas pričala toliko o lekovima zato što bi su lekovi dosta kontrolisani i opet ljudi i dalje, koliko god da imamo, pričat ćemo kasnije o tome nekih slučajeva gde se i lekovi zloupotrebljavaju, i dalje su nekako kontrolisani i koriste se, bar većina ljudi koristi uz savjetovanje sa lekarom i farmaceutom i uz recept. Međutim, tu je ono što si malo pre pomenula, dosta suplemenata, sad je ekspanzija toga i to se meni uopšte ne dopada, jer tu bežimo od one suštine koju smo na početku pominjali. Suplement je tu da pomogne ako nismo u mogućnosti, na primjer, da se izbalansirano hranimo. Međutim, tu sad imamo zloupotrebu da svi govore kako nemamo vremena ni za šta, kako... Ali ako ćeš popiti jednu tableticu koja će ti rešiti kao... Tako je. Te probleme. Pritom, za razliku od lekova, suplementi uopšte nisu toliko regulisani. E sad, ne treba ljudi da se plaše, oni su uglavnom bezbedni zato što se unutra nalaze mnogo manje doze nego u lekovima, baš zato da se... kako bi... Pardon. Kako bi bili sigurni da je to bezbedno i zato što to suplementi spadaju u dodatke ishrani. I tako da je drugačija regulativa. Ali hoću da kažem da se danas svako može da napravi suplement. Naravno, suplementi prolaze kroz neku regulativu, ali uopšte ne morate više da budete farmaceut ili lekar, ili, nego jednostavno možete da unajmite nekog da napravi suplement. I sada tu imamo tu masovnu produkciju suplemenata, odnosno dodataka ishrani, i masovnu promociju toga. Mm. I sada se svi pozivaju na neke tamo studije i to što je određena jedna studija za nešto, to danas ne znači ništa. Zato što je potrebno da budu određene brojne studije da bismo mogli da kažemo, e, to je dokazano. Ok, kad imamo neke vitamine, minerale poput magnezijuma, za magnezijum odrađeno je mnogo studija
i imamo tu i one meta studije, one kraljice studije, ono gde, se, gde su sakupljene sve određene studije i onda se tu donose neki zaključci. Međutim, ja čujem stalno na, na internetu, na društvenim mrežama, naučna studija kaže od nekih tako influencera, jedna naučna studija kaže i tačno se vidi da su naučili po onom nekom njihovom promo limfletu. Ali obožam to. Jedna naučna studija da. I tu se završava sve. Tako je. I onda tu imamo situaciju da ljudi više ne znaju kome da veruju, zato što iza toga stoji neka farmaceutska kuća ili neka fabrika, ja više, zato što nije, ne mora da bude farmaceutska kuća. I onda su ljudi zbunjeni jer nekako suplemente povezuju sa farmaceutima. Mm-hmm. I onda ja kažem, ok, opet ne možemo protiv svega toga da se borimo, samo treba da naučimo šta nam je zaista važno, gde ćemo da se informišemo preko nekih pouzdanih sajtova i da proverimo da li stvarno taj neko promoviše nešto dobro i kvalitetno ili u pitanju samo reklamu. Jer ok je promovisati suplemente na društvenim mrežama, to je sad deo naše kulture, ali hajde da vidimo da li nam stvarno treba. Mi smo ti koji odlučujemo na kraju da li ćemo mi to uzeti i konzumirati ili ne. A što se farmaceutske industrije tiče, mislim da je više tu nameće kozmetička industrija. Kozmetička industrija, a farmaceutska industrija nekako se povezuje dosta sa nekim negativnim narativom u smislu da je to sve farmaceutska mafija i meni je to onako, ok, naravno postoje biznismeni u tom poslu, ali hajde da razgraničimo neke stvari. Postoje lekovi koji su sjajni, koji spašavaju živote, farmacija je jedna plemenita nauka, tako da želim to da danas ostane neka poruka i da ljudi treba da veruju stručnjacima. E i tu je isto jako nezgodno zato što postoje i stručnjaci koji skrenu s puta, mislim to je sve, svi smo mi ljudi, svi mi tražimo svoj put. Samo na kraju dana, da li nam je stvarno potrebno da se kljukamo svim i svačim na dnevnom nivou i da slušamo nekog influencera koji možda još nije pronašao svoj put i koji govori da treba da pije, vidim ono po 6-7 suplemenata da koristi i ja kao kada bi se sa mnom posavetovali ništa od toga ne bi bilo potrebno. Mislim ono kada bi ga savjetovala da mi neko traži savjet jer mislim da je samo opterećujuće i za jetru i da se tu stiče neki lažan utisak da radimo nešto veliko za sebe, a u stvari možda samo bežimo od nekog, od neke suštine. Da, ja sam se baš iznenadila kad sam pričala sa imunologom Milošem Markovićem o HPV vakcini, za koju toliko ljudi postoje koji su sumnjičivi, mislim i ceo pokret kod nas i to, ali da mi on rekao da je ona na primjer istraženija od mnogo suplemenata koje i da on čak ne znam, svoje deci ne daje neke suplemente, ali za ovu vakcinu je, a nekako se stvorilo to suplementima kao nečemu, bombonicama. Da, a to nisu bomboni, to treba da znamo i eto, od najobičnijih vitamina može doći do hipervitaminoze i da ljudi ne prepoznaju to i da leče neke druge stvari. A sada kada si pomenula vakcine i generalno vakcine i lekovi prolaze kroz klinička ispitivanja, ozbiljna, koja prolaze kroz 4 faze. Četvrta faza je postmarketinška faza, reći ćemo nešto malo više o tome kasnije, ali suplementi ne. Uopšte ne, ne potpadaju pod ta klinička ispitivanja i ako neko želi da uradi to će neko istraživanje, to će uglavnom biti neko komercijalno istraživanje, što je totalno drugačije od onoga što je kliničko istraživanje jedno veliko. Da se vratimo možda malo na dijete, a to krenula si sa tim, ja bih možda vratila tu temu na vas dve još malo. Mene nervira ta reč sam, nešto dijeta, kad kažeš odmah mi je... Odmah stvara neku blokadu i ono jeste, kao trećuće, jednostavno zvuči, nešto, da, tako je. Da, tako da. Je. Kakav ti, Mare, imaš pristup uopšte kad radiš sa klijentima, šta ti je tu važno, da li su to ta neka sad stroga pravila ili kako misliš da ta izbalansirana ishrana treba se prenese ljudima, jer meni je, sećam se, radila sam u Elle magazinu i... najposećeniji tekst ikada koji je, ne znam, koliko čitanja više od sledećeg je čuvena dijeta sa pomorandžama. Znači svako leto klikćemo, evo ja sam sebe uhvatila ono pred more, kao kako biš ona dijeta s narandžama, to je neka medicinska dijeta koja se drži pred operacije, ono gde može da izgubiš ne znam koliko kilo za koliko dana. Ali onda razmišljam, bila je ta dijeta, pa je jedno vreme bila hronoishrana, pa je jedno vreme bila autofagija i mi tako ulazimo stalno iz nekog trenda u trend. Ja uhvatam sebe da me nervira što propuštam, da se nerviram što mi ova jedna ne odgovara, jednostavno ne funkcionišem na njoj. A tvoje drugarici, na primjer, super kao radila posao i tako da. Kako uopšte eto, vidite taj kult dijeta, šta nam je on sve doneo i kako zapravo treba da posmatramo taj
tu neku, ajde, izbalansiranu ishranu i nešto što bi trebalo kao da unosim. Jasno, da. Ja baš bukvalno prva rečenica koja meni stoji kod svakog plana ishrane, koji je svakako naravno individualan, ovo nije dijeta, ovo je stil života. I to onako velikim slovima stoji da bode oči, zato što stvarno smatram da je tako. I ono što ja i inače propagiram, prvo, i broj obroka u toku dana zavisi prvo od stila života. Znači, ima ljudi koji jednostavno vole i odgovaram da imaju manji broj obroka u toku dana. Nekome dan traje predugo, meni recimo bukvalno dan traje ono, ne znam, od 6 ujutru do 11 uveče i malo mi je da imam 3 obroka, je minimalno 4, neka čak i 5, sve zavisno i od fizičke aktivnosti i slično. Tako da ne volim da generalizujem i ne volim kao isključivo je dobro tako ili isključivo je dobro, znači ne volim tu rigidnost i neka stroga pravila, to je prvo. Zato individualni pristup smatram kao broj 1. Drugo, sve dijete koje god da se čovek uhvati, u osnovi imaju istu stvar, a to je kalorijski deficit. Koju god ti dijetu da se, opet se nazivamo dijetama, uhvatiš, ako se kroz određeni vremenski period i na kraju dana imaš manju potrošnju, odnosno manji unos hrane u odnosu na potrošnju i u deficitu si, ti ćeš gubiti kilograme na nedeljnom nivou. E sad, postoji ono što je zdrav gubitak kilograma na nedeljnom nivou i ono što je ekstreman gubitak usled tih restriktivnih dijeta koje za kratak vremenski period mogu donesu kao wow efekte. Da, i mislim da to, izvini što te prekidam, ali važno, mislim, da kažemo tu poentu da jednostavno gladovanje u dijeti, da gladovanje jednostavno nije okej. Okay. Iako jedno vreme, mislim, ja sam onda dete 90-ih i pratila sam ceo taj ono narativ gde je gladovanje bilo potpuno normalizovano i kao nešto što moraš da prođeš da bi došao do nekog cilja. Mora da je teško, mora da je kao mučenje i moraš da gladuješ da bi kao imao taj rezultat. Tako da slažem se, to je odlično što si spomenula. Činjenica, kažem, jeste da treba da budemo u kalorijskom deficitu i to je, mislim, jedini način da ćemo smršati, pogotovo u kome je cilj redukcija kilograma, ali da li to treba da bude tako restriktivno i na taj način, apsolutno ne. Mislim, stalno treba naravno ići, mislim, trendovi se menjaju se, ja to stalno pratim. Pa kao, istraživanja. Istraživanje se, ja, tako je, tako je. Pojavljaju se nove namirnice, neke za koje možda neki ljudi nisu čuli. Sad ja često dobijem, ne znam, komentare kao baš će mi kinoa pomoći, ne znam, pre ne znam koliko godina za kinoa se nije ni znalo. Kao, što ja sad kao moram da jedem kinoa da bi, ne znam, imao rezultate. Mislim, činjenica jeste da se prvo naravno menjaju trendovi, da se, ne znam, pojavljuju te čija semenke koje možda ranije niko nije, mislim, naše babi i dede nisu ni čule za čija semenke, ali ja kažem isto tako, nije ni stres bio na nivou koji je danas i brz način života, isto tako industrija koja naravno najviše zarađuje od konditorskih proizvoda i slično, koja nas u stvari najviše truje, ti brzi proizvodi, proteinske stvari, ove, sve imaš sad kroz, ne znam, brze napitke, u jednoj štanglici uneseš ovo i tako dalje, ali je sve to u stvari isto tako puno soli, puno aditiva, puno transmasti koje nas vode u jedan začarani krug da više takvih stvari uzimamo i to je sad ono, ma naravno da ti možeš da smršaš, da se mi razumemo, i ako jedeš u pekari, samo način na koji ćeš ti smršati, da li je to kvalitetno i da li će to biti dobro za tvoje zdravlje, to je poprilično upitno, odnosno sigurno da neće, jer ako ti za ceo dan pojedeš jednu pljeskavicu koja ima, ne znam, reda veličine, ne znam, sad oko 1000 kalorija, recimo, ti si na nivou dana, da, u kalorijskom deficitu, ali prvo posle takvog obroka čovek se osjeća tromo, ima pad energije, teško varenje i na kraju krajeva bit će gladan posle sigurno opet par sati. Držat će možda veću sitost, takav glomazan jedan obrok, ali u takvom obroku nemamo ni sve hranljive sastojke, ima pritom dosta i soli i aditiva i transmasti i tako dalje. Tako da kažem, negde je suština pronaći ono što je za tebe održivo na duže staze i gde ti sebe vidiš da možeš tako da se hraniš ne sad naredna 2-3 meseca dok ne postigneš taj rezultat, nego da se tako hraniš narednih 10, 15, 20 godina, da to bude jednostavno tvoj stil života. I naravno, ja prva kažem i to smatram i normalnim i odnosom prema hranju
hrani, da kada odeš na neki događaj, na rođendan, kada otputuješ, pa naravno ja isto kad sam spomenula si Italiju, ja kad sam bila u Italiji, ko ne bi probao, mislim, i njihove specijalitete i takve stvari, čak i greota da se neki... Jeriš čiju u Italiji. realno, da. Da, propuštaš tako neke, da kažem, trenutke i daleko od toga da ćeš ti sad ne znam koliko odstupiti ukoliko s vremena na vreme i pojedeš. Čak čovjek osjeća se i lepše kad proba nešto drugačije. Pogotovo, ko zna da malo duži vremenski period izdrži, mislim, to sam ja pre svega na sebi isprobala, ne unosim nikakve, da kažem, zaslađivače, šećere i slično. Recimo, toliko mi jak intenzitet ima ukus hrane, da, totalno se receptori zaista promeni i stvarno da počneš ponovo da osjećaš ukus pravih stvari. Voće ti, na primjer, postane zaista slatko. Meni, na primjer, ne znam, lava, kolač je moj, recimo, neki guilty pleasure i stvarno volim, ali znam kad duži vremenski period ne pojedem tako nešto, kad ga pojedem, ok, uživam, stvarno mi bude ono kao preteško, u smislu ovo je baš preslatko. Tako da mnogo zavisi kako da kažem, taj celokupan pristup i kako je generalno ishrana na nivou cijelog dana. Eto. Koliko je važno uopšte medicinsko stanje? O tome sve mislim malo govori, naročito kad su žene u pitanju. Tek nam je 21. vek doneo neka istraživanja ženskog tela, hormona, povezanosti svega toga. Spomenula si insulinsku koja je baš česta, mnogo prisutna kod žena. I kod mladih devojaka sada pogotovo, znači sada već djevojčice od 12-13 godina saznaju, već imaju insulinsku, što kažem, mislim da je negde posljedica opet i te industrije i što nam je više nego ikad dostupna takva hrana, mislim, koji god market da odete, vidite koliko sada ima na policama tih nekih slatkiša, grickalice i svega ostalog, ali da, hormonski disbalansi su sada, mislim, to je sad kao neka bolest sadašnjici. Sad često su ljudi reći kao ja se sad svako ima odjednom insulinsku rezistenciju, kako to, ne znam, pre 20 godina nije bilo popularno. Nije da nije bilo popularno, nego se nije toliko posmatralo, niti se istraživalo. Naravno da jedini način da ti uopšte otkriješ da li imaš insulinsku rezistenciju je da uradiš određene nalaze. I zato ja smatram da uopšte i ne bi došlo do tih nekih problema, treba minimalno jednom godišnje da se uradi neka kompletna laboratorijska analiza. Tu naravno mislim na opštu krvnu sliku, na parametre masnoće, parametri koji ukazuju na funkciju bubrega, jetre i tako dalje, da sad ne spominjem generalno. E sad, ako je već do problema došlo i ako je lekar uputio da mora da se uradi test opterećenja šećerom i utvrdili su da imamo insulinsku, to je sad već, da kažem, drugo stanje. Ali možda kada bi se preventivno obratila pažnja i išla na te kontrole, možda bi mnogo manje do toga uopšte dolazilo. Jer čim imaš neki malo problem, ja recimo čim već vidim da postoji recimo disbalans na nivou holesterola, recimo ukupan holesterol, HDL, LDL, trigliceridi, HDL je dobar recimo holesterol. I ono što sam recimo često primetila je da je on kod devojaka nizak. Recimo, evo, to je jedan interesantan podatak, to zna i Saška, kako može da se holesterol podigne, je prvoredovna fizička aktivnost i unošenje dovoljno zdravih masti u ishrani, znači kao što je to, ne znam, avokado, kao što su orašasti plodovi, maslinovo ulje i tako dalje. Eto, to je recimo prvi neki kao parametar bezazlen, koji već može da ukaže da nešto nije u redu i da smo u pretarnoj inflamaciji i da nešto treba da promenimo. Jel smemo slaninicu? To je glavno pitanje. To je bila neka kao prava slaninica. Ne, zapravo domaća prava slanina uopšte nije loša stvar. To je isto zdrava mast, samo što je problem što obično u tom obroku ima i slaninice i jaja i jede se u vrući lepinji. To je problem. Kako drugo je zaustaviti se? Kako je zaustaviti se možda jedan slanina? Dunja, sad pričamo i te dijete i sve to i opet se vraćamo na to šta nam prija. I onako zvuči nekad jednostavno, kao samo treba da znaš šta ti prija. Ali to je ipak proces jedan i kako sad, proces, ali ja od tebe tražim odgovor na ovo pitanje. I pošto si nam dala sve odgovore do sad, nadam se da ćeš i ovaj. Kako da zapravo znamo šta nam prija i koliko je to važno? Kako da naučimo da čujemo sebe, da znamo da prepoznamo šta je to što nam prija uopšte?
Sve ovo što sam malo pre objašnjavala je jedan proces toga prvo da vidimo šta nam ne prija i gde leži problem koji nije samo na ovom nivou pojavnog. Promena ishrane, promena vežbanja, sve te stvari koje radimo koje su na ponašajnom nivou su super ako dolaze sa tog mesta ja želim da brinem o sebi i svom telu i da tražim šta mi prije i da onda istražujem, eksperimentišem, gledam, pa možda je ovo, pa možda je ono. Kada dolazi sa tog mesta, onda stvarno idemo u jedno istraživanje i tražimo šta je dobro za nas. Kada ne dolazi sa tog mesta, već dolazi sa onog mesta, onog prvog dela koji sam pominjala, koji kaže mora ovako, moramo da nađemo način kako da se uklopimo u ove kriterijume, onda uglavnom nema baš mnogo efekta jer se onda budi onaj drugi deo koji vuče na drugu stranu. Proces ide tako što krenemo, što prvo shvatimo da stvarno moramo da odustanemo od toga da ćemo ikad ispuniti taj kriterijum. Nećemo ga ispuniti nikad, on je imaginaran, nikad nećemo doći do toga, možemo ceo život da provedemo, boreći tu bitku, neće se nikada desiti. Svako ko je bio, ko je prošao kroz ovaj put, ja sam prošao kroz taj put, isto tako, zna da misli da će se osjećati strava ako dosegne 50 kilograma, dosegne 50 kilometara, nije dovoljno. Odmah se pojavi nešto, drugo što treba. Tako da je prilično jasno. Znači, prvo da odustanemo od toga da je to način. Drugo, da se zapitamo, ok, ako to nije način, šta onda, koje su onda to moje potrebe koje su nezadovoljene i to je cijela ova priča koju smo malo pre pričali. Kada počinjemo malo da kapiramo koje su to potrebe, onda možemo i da počnemo da osvešujemo polako zašto ja ne smem prosto da idem u svet i da zadovoljavam te potrebe, koje su to moje blokade, gde sam ja naučila da ja nemam pravo na to, da li mogu polako sebi da dajem prava na te stvari. Da? I tu tek dolazimo do tog pitanja koje si postavila, ja moram prvo da dođem do toga da imam pravo da se pitam šta mi prija. Jer već kad dođemo do toga, i krenemo da istražujemo, onda već to ide polako, tako probaš stvari, vidiš šta ti prija, šta ti ne prija, ali i to je posle lakši deo, ali samo doći do toga da uopšte dam sebi za pravo da se pitam o tome, to je ono što je zahtevno. A ono što je motivišuće jeste da to što viđem u praksi najčešće je da čim osoba krene da kapira malo, aha, kad ja stignem kući i imam ogromnu želju da se predem, sa čim je to imalo veze i šta se malo pre desilo? I desilo se to da sam bila recimo sa prijateljima i htela sam nešto da kažem, a nisam rekla, neko je rekao nešto što me povredilo, nisam ništa rekla na to, nisam ispoštovala sebe, to me boli zapravo sada. Iako nismo još našli način kako da popravimo stvar i još nismo možda sebi dali za pravo sve što treba, sama spoznaja nekako oduzima magičnost toj hrani. Zato što znam, nije mi to problem. Ovo mi je problem. I znam da mi ovo neće rešiti. Tu nije ceo put gotov, ali jeste stvarno krenu promjene da se dešavaju vrlo rano čim se spoje malo kockice. Jer prosto ne idemo bezglavo nekako u tom vrtlogu toga, sad ću da se prejedim, sad ću da se izgladnim, ne znam šta se u meni dešava, osjećam neku neprijatnost, osjećam neke senzacije, ali nemam pojma šta je to i samo idem po automatizmu. Već krećem polako da razumevam ko sam ja, šta sam ja, šta se u meni dešava, da razumevam, da upoznajem sebe. Da, i to je proces, mislim, ne može da dođe, mislim, radi se na tome i stvarno lepo si objasnila ove etape. I važno je zapravo doći do toga da krećemo uopšte da se bavimo time i da osluškujemo i to je dug put često. To jeste dug put i to je na neki način malo i onako bunt protiv sistemu u kome živimo i stvarno bih htjela nekako da ljudi znaju da je zahtevno, da kao
nije moj neki lični defekt, ja ne znam da usporim, a svi drugi inače znaju. Stvarno ne živimo neučeno to, ne živimo u takvom okruženju i stvarno jeste jako zahtevno da menjamo te obrasce, ali koliko je zahtevno, toliko je i bitno jer se tiče bukvalno naše ono, duše. Slažem se, ja bih tu samo dodala još jedno ništa što ja često u praksi, to je pravilo sve ili ništa. Znači, ili ću 100% kao da ispoštujem plan ishrane, ili ako kršim, kršim 100%. Znači, ti dani kao nazove taj cheat day. I onda kao danas, kao dajem 100% sebi odoška i danas mogu da pojedem šta god. Kao taj dan je, ne znam, da, dan. Toliko imaju jeziku, kao oduška od čega, cheat day, koga zavaravaš tu? Koga ta, zapravo mislim, zavaravaš zapravo, sebe, da, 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 da. Ili, na primjer, ceo dan sam bio uspešan i uveče sam, jel te, zeznula iz bilo kojih razloga, i sad kad sam već, na primjer, sa prijateljima pojela parče pice, idem kući da se doradim, pod navodnicima, odnosno, da kad je već upropašćen dan, ide do kraja. Neki ide, no, da. Da. To isto se jako često to dešava, da. Da. E sad, pored dijeta, imamo sad na tržištu, farmakotržištu neke nove alate i vidove dijeta. Htela sam to da spomenemo, Saška, sa tobom, i inače i mene lično zanimalo, jer ispratila sam famu i znam da sada postoji taj lek za dijabetes koji su krenuli ljudi da koriste kod nas da bi smršali, i to je postala jedna rasprostranjena pojava. Toliko rasprostranjena da mene zapravo najviše sablaznilo koliko je normalizovano, iako se taj lek uzima na recept da bi se lečili određene bolesti i poremećaj, on se sada spominje kao neka vrsta svakodnevnog života i alatke za brzo mršavljanje i brzo gubljanje kilograma. Čitala sam i neka istraživanja koja su pokazala da ovi neki masovni lanci koji prodaju garderobu, da su zabeležili baš pojačano kupovanje XS-a i S-a, i da se sad tu neki istraživači čak doveli u vezu i sa korišćenjem ovog leka. Ali zapravo ta normalizacija nečeg što se koristi za nešto zašto uopšte nije napravljeno je nešto što mene onako najviše uplašilo. Sad, pre nego što počnemo, hajde da napravimo samo razliku, zato što to je lek koji se zove semaglutid. I kada su lekovi u pitanju, postoji nomenklatura lekova, odnosno semaglutid je lek koji se dobije odmah po... To je, to ime je nezaštićeno međunarodno ime koje se dobije odmah čim lek bude odobren, i to je, da kažem, prvi lek koji je odobren. I onda se od tog leka prave fabrički lekovi. Mm. I sad, mi ćemo danas koristiti taj naziv tog leka ne u promotivne, nego u edukativne svrhe, zato što je to ime postalo deo kulture. I taj lek se zove Ozempik, i to mu je fabričko ime. Također u svetu su još poznati i Vegovi i Ribelsus, ali da kažemo, pošto je u Srbiji sada trenutno kao i u svetu najaktualniji Ozempik, koristit ćemo to ime, a ne semaglutid, pa čisto da napravimo razliku. Kao što si ti pomenula, ovaj lek se izdaje na recept kod nas i pokriven je od strane RFZO-a, odnosno Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. I ovaj lek mogu da izdaju samo endokrinolozi ili lekari interne medicine. I oni imaju određene indikacije. E sad, kod nas je Ozempik registrovan za dijabetes mellitus tip 2 kod osoba kod kojih nije uspjela prethodna terapija, odnosno terapija kada već dva leka koje su korišćena za dijabetes tip 2, odnosno dva antihiperglikemijska leka, odnosno na koje održavaju, snižavaju nivo šećera u krvi, nisu uspjela. I plus uz to treba body mass indeks da bude više od 30. Znači da bude udružena dijabetes sa gojaznošću. I to mora endokrinolog ili internista da propiše. To je prvi slučaj, i mora HbA1c da bude manji od 7%. Ti, Marija, to znaš, možda možeš i da nam se osvrneš na to. To je parametar koji pokazuje da li je dijabetes tip 2 pod kontrolom. I uglavnom, hoću da kažem sada da postoje parametri kako se taj lek propisuje. Postoji još neki slučaj, ali mislim da to ovde nije poenta. Međutim, sada imamo masovnu upotrebu i zloupotrebu. I ovaj lek, naravno, uz kontrolu endokrinologa je sjajan lek, veoma je i efikasan i efektivan. Međutim, da, sad imamo to neko tržište koje više, ja ne znam, ja sam sve vrijeme mislila da je to crno tržište, međutim sad ćemo doći do toga, jako sam isto zabrinuta, jer
ovaj lek, ti si rekla da si zabrinuta zato što se ne koristi primarno za ono što je namenjen. Znači, u Srbiji ima takve indikacije, diabetes mellitus tip 2, udružen sa gojaznošću i još neke tu parametre. Međutim, ovaj drugi lek, Vegovi, isto se koristi, to je ista ta supstanca, semaglutid, i koristi se za mršavljenje. On je kod nas registrovan, ali nema ga na tržištu. I sada, kod nas, ljudi koji treba da ga koriste zbog onih stvari koji su indikovane nemaju trenutno, mislim, svi se žale da ne mogu da dođu do leka zbog masovne upotrebe. Ja sam onda naravno to istraživala malo dublje i prvo sam došla do toga da postoji crno tržište normalno kao i za sve i da se tu mogu naći i falsifikati i sve i da Republički fond za zdravstveno osiguranje odgovara samo za one koji se nalaze u apoteci. Normalno je logično zato što mora da se ispoštuje i čuvanje i izdavanje i tako dalje. Međutim, da, crno tržište, ali imamo onako kroz neki razgovor sa ljudima, sa kolegama, imamo problem i na nivou tog internet prostora gde imamo sada već razne sajtove koji kače Ozempik, preprodaju Ozempik, ne znam kako ga nabavljaju, ne znam sa kog tržišta, i preprodaju. I mi smo se baš požalili, mi farmaceuti smo se podigli i požalili smo se farmaceutskoj komori da vidimo kako mi možemo da utičemo na to. Jer mislim da je to pitanje za sve nas i da moramo da se borimo protiv toga. I farmaceutska komora je rekla da ona ne može da utiče na to direktno jer su oni videli da se to dešava. Međutim, da može da se prijavi, ja sam ovde zapisala, samo da vidim. Da se prijavi odeljenju inspekcije za lekove i medicinska sredstva i psihoaktivno kontrolisane supstance i prekursore Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Mm-hmm. I mislim to da to treba... vidiš da neko... Da jednostavno prijaviš. Da. Pa da, sad ne znam koliko će biti reakcija, iskreno, zato što sve kaska, verovatno, ali ne. Možda za te sajtove koji su već onako aktuelni, mislim, vi ukucate sada lek Ozempik u Srbiji, izlaze vam razni sajtovi, izlazi lek na kupujem, prodajem. Jezivo. I onda su mi se žalile... Da, to sam videla screenshot, mislila sam da je neka montaža, ali da. Nažalost, nije uopšte. I da, kolege su mi se žalile kako, jel te, zbog te priče o zloupotrebi ja negativno utičem na farmaceutsku struku i tako neke gluposti. I ja sam u kontaktu sa dosta kolega i pričali smo o tome gde su meni ljudi slali screenshotove, čak i ljudi koji nisu iz struke su meni javljali kako nabavljaju taj lek. I ja naravno imam sve te stvari u mom telefonu, ali to uopšte nije bitno, bitno je kako ćemo mi to da rešimo. Jer mi kažu ljudi, oni to nabave, čak i iz apoteke nabave, mislim, sve je moguće u državi srpskoj. I onda posle toga preprodaju za duplo više i to je sve transparentno, nažalost, na internetu može sve da se vidi, ali kažem, najveći problem je crno tržište. I još jedna stvar koju su isto ljudi dosta primetili, a ja isto, da dosta zdravstvenih profesionalaca zloupotrebljava isto ovaj, ovaj lek, zato što jednostavno lakše doći do recepta, a samo mislim da treba da se osvrnemo na to da svaki lek, pored svojih željenih efekata, ima i neželjene efekte. I da uvek imamo odnos koristi i rizika. I kod ljudi koji imaju indikaciju za ovaj lek, naravno da je korist veća od rizika. Ako mi imamo osobu koja ima nekih problema sa kilažom, sad, da li je to stvarno gojazna osoba ili je ta osoba umislila da je gojazna, nabavi taj lek, sama se bode sa tim lekom pošto je to u obliku injekcije, mislim da je to veliki problem pre svega za tu osobu, jer kažem, pre svega ne znamo da li je to falsifikovan lek, da li je ispoštovan hladni lanac čuvanja tog leka. Ima tu mnogo tih stavki na koje ljudi stvarno, mislim, ne znamo, mnogo mi je nezgodno, nije mi nezgodno, nego ne mogu da verujem da smo došli do toga da sad te stvari treba da objašnjamo, da lek nije bombona. Mislim, ajde, i ovo nije, ne znam, ovo je, pošto je ovo u obliku injekcije, ne znam ni kako bih paralelu napravila, ali mislim da je naš cilj da osvestimo ljude da ne treba da se igraju s tim. Jer sad i tu neki stručnjaci govore kako to uopšte nema neželjenih efekata, to je sve bezbedno, ok, taj lek je prošao ozbiljne kliničke studije i stvarno, taj lek je pušten u Americi 2017. a u Evropi 2018. To je, ako pogledamo, relativno mlad lek. I ok, imaju iz te grupe GLP-1 agonista, sada ne gnjavim s tim stručnim stvarima, ima još lekova i oni se već dugo istražuju. Međutim, svaki lek prolazi 4 faze kliničkih istraživanja, kao što sam već pomenula, i 4. faza traje zauvek.
u smislu stalno se prijavljuju neželjeni efekti čak i kada je lek pušten na tržište. To je ta post-marketinška, tako, si rekla. Tako je. I dešavalo se za neke lekove da budu povučeni sa tržišta, baš zato što je na kraju došlo do toga da je ipak korist manja od rizika i jednostavno čim se to primeti, mora da se povuče lek sa tržišta. Jedan od njih je, baš sam ovde taj primer, i želim taj primer da iznesem, jeste rimonabanat, to je antagonista kanabinoidnih receptora koji se isto koristio za gojaznost i prestanak pušenja. I odobren je 2006. a povučen je u oktobru 2008. godine zbog povećenog rizika od psihijatrijskih neželjenih efekata kao što su depresija, anksioznost pa čak i suicidalne misli. Hoću da kažem, ne želimo sad ovde da zastrašujemo, nego jednostavno ljudi, ako nemate potrebu za tim lekom, ako vam nije endokrinolog propisao taj lek zato što vam stvarno treba, ja stvarno ne vidim zašto bi iko sebe dovodio u bilo kakav rizik. Jer, okej, lek je sjajan, brzo se gube kilogrami, međutim on ima neželjene efekte. I ti neželjeni efekti su već sad zabeleženi, naravno u te prve tri faze kliničkih ispitivanja. Dijareja, ako se nepravilno koristi, mislim to su komplikacije, ja ne znam, ne znam u kom mi svetu živimo da ja sad ovo moram da objašnjavam. Ali dobro, ok, nije problem, objašnjavat ćemo dok god imamo snage, ali da, jako je veliki problem i kažem na više nivoa, od crnog tržišta do zloupotrebe među zdravstvenim profesionalcima, do manjka edukacije, do zamene teza, da ne pričamo o tome što su u Hollywoodu koristi Kim Kardashian, Elon Musk je isto to koristio, Oprah, svi su oni to nekako izreklamirali, mislim ljudi nisu izreklamirali. Pa to, mene ta normalizacija toga da. Nekako baš onako da. Zastrašujuća, da. Pa jeste, poprilično je zastrašujuća i ne znam kako ćemo se boriti protiv toga osim edukacije. Ništa drugo. I kad prestaneš da koristiš, kilogrami se vraćaju. A to je još jedno to instant rešenje koje nam se kao poklanja i pruža u vidu nekog poklona, zapravo uopšte nije rešenje. I ono što sam primijetila, ljudi na društvenim mrežama, određeni profili prave ono darivanje sa Ozempikom. Mislim, meni je to poražavajuće i za struku i za sve institucije. To nije samo problem kod nas, to je problem na globalnom nivou. Ljudi, osvestite se, to je lek. Nemojte da koristite, nemojte da zloupotrebljavate. Ostavite to ljudima kojima je stvarno potreban i to je to. Jer se dosta ljudi žali da ne može da dođe do leka. Kažem, čak se dolazi do leka ono regularnim granama, recept ovde nije teško nabaviti. Na kraju verujem da i ti ljudi kojima zapravo treba, na kraju moraju na crno tržište da idu da bi dobavili, mislim. Da. Ali samo hoću sad i da kažem da pored toga što postoje te kanali, postoji sjajni zdravstveni profesionalci i sjajni endokrinolozi i farmaceuti koji stvarno neće to da izdaju bez recepta. I kažem i nekim kolegama, čak i poslodavac ih primorava da izdaju sve. Mislim, to je realnost farmacije u Srbiji i u svetu. Kod nas je nekako to, mislim da bi trebalo malo više da bude regulisano. Kažem, ima sjajnih lanaca apoteki, opet ima, uvek ima svuda škarta. Da. Ali na ljudima je na kraju, da. Ako nemamo problem, na nama je da kažemo, ok, ja ću da idem, pronaći ću svoj put, kako ću da dođem do tog nekog svog željenog stanja. Ne bih da kažem samo izgleda, jer mislim da je sve bitno, i um, i telo, i duh. Ali za Ozempik, molim vas, postavite mi još pod pitanja ako imate nešto, ja bih o ovome mogla pričam mnogo. E, hvala što si razjasnila, jer ja sam samo ispratila tu dramu i baš mi je bilo zastrašujuće, baš kao ono neka epizoda Black Mirrora koju živim. Jeste. Da. Ali pominju se i neželjeni efekti poput Ozempik face-a, a to je kad ljudi tako koriste to da bi naglo izgubili kilograme, onako dobiju onu facu, onako ispijenu, nezdravi neki izgled. Koji ga zloupotrebljavaju, pretpostavljam. To je sad neka nova... Da, ali ušlo je u govor svakodnevni, ono, da. To koristi se. Ja mislim, se, kao... u mojoj okolini izgleda ne smiju da... Ja skoro su pričali neke ženi i samo kao malo na Ozempiku. Mislim, nije, ali je kao dopiše neko stanje ili šta već. Iako... Da, ne znam šta vam kažem. Osim da treba da se stvarno vratimo tome, da struku vratimo stručnjacima. Ako vidimo, opet isto, ne treba da postoji apatija među nama, zdravstvenim profesionalcima. Ako vidimo tako nešto, treba da reagujemo. Ok, neće komora da reaguje ili hoće oni da reaguju, bar odgovaraju na mail. Svi odgovaraju, ja ih pitam uvek da li možete da nas posavetuje kako ovo da riješimo. Eto, dobili smo taj mail od te inspekcije. Sve se nađe, svaki kontakt se nađe na internetu. Stvarno mislim da samo ne treba postati apatičan prema svemu. Tako je, tako je. I treba da se bavimo javnim zdravljem, pogotovo mi što smo na društvenim mrežama.
Sad kao, kad smo kod tih instant rešenja, nismo spomenule vežbanje toliko, jer verujem da je to dosta tema za sebe, ali ako već pričamo ovde o nekom zdravom odnosu prema telu i duhu, trebalo bi nekako da pomenemo. I sad sve ovo što smo pričali za dijete i za režime, čini mi se da se dosta preslikava često i na tu fitness neku industriju. Kad pričamo o društvenim mrežama, tek rekla sam kako mene užasno nervira i kako sam shvatila da me triggeruje, da stvarno mi je veliki okidač sav taj fitness sadržaj koji viđem na društvenim mrežama, zato što je strogo fokusiran samo na izgled i na promenu izgleda i nekako izostaju neke važne stvari telesnosti koje tamo uopšte nisu u fokusu, a trebalo bi da budu, da, poput snage, zdravlja i tako dalje. Da, neko će staviti neku ideal sliku, a na primjer neće reći šta stoji iza toga i na primjer, pričam sad o devojkama najčešće, da recimo ta devojka nema ciklus uopšte, o tome se ne priča, ali ona je zato six pack, ne znam, ima prenizak procenat masti, wow, za svaku pohvalu. A da li je za svaku pohvalu? Ajde možda, Dunja, da nam objasni šta je tu važno u našem pristupu vežbanja. Ja sam to, evo, mogu da kažem kroz lični primer, bukvalno sam 10 godina tragala za tim šta je to što mi odgovara, zašto ja uopšte želim da vežbam, šta želim da postignem time. I tek sam, eto, tek skoro su počeli ti sadržaj me trigger, jer sam shvatila zašto ja vežbam i šta ja vidim u tom vežbanju, koji su benefiti toga. I možda da nam kažeš koji su ti vidovi, delovi neke telesnosti koji su mnogo važni, a nekako imaju slabiji PR i promociju, a možda su čak važniji za naše zdravstveno stanje. Da, da, da. I uopšte, blagostanje. Pa, ja mislim da možda možemo sve poruke o tome kako treba da izgleda naše telo, bilo što se tiče kilograma ili zategnutosti ili bora ili čega god, da sve te poruke možda možemo da čitamo kao evo kako da pripadaš, to što smo pričali malo. Jer suštinski jeste, to su sve načini na koji mi pokušavamo da budemo, da se uklopimo, da budemo prihvaćeni, da budemo primećeni, da budemo deo nečega što je trend, da kažemo. I to je stvarno onako malo tužno da da toliko moramo da se mučimo da bismo bili okej, da bismo bili deo. Suštinski mi zapravo ne moramo. Ali moramo da se osvestimo oko toga da da je to kao jedna šargarepica koja se, kojom se maše ispred nosa. I izmiče stalno. I da nećemo zapravo na takav način pripadati, ovo tvoj master koji radiš o starenju, i svo to izbjegavanje starenja i neprihvatanje toga da smo vrlo nesavršena bića koja se menjaju, koja degradiraju na neki način vremenom i tako dalje, da je to prirodan proces. Što se tiče vežbanja konkretno, vežbanje je nešto što je opet prirodna potreba našeg tela, sad je drugačije nego što je bilo ranije. Ranije smo, jel tako, prirodno se mnogo više kretali, morali da se krećemo, pa se nije razmišljalo o tome šta treba da se radi, nego je to moralo da se radi, a sad moramo malo više da razmišljamo o tome. A se vraćamo na to da je vežbanje, čemu suštinski služi, služi tome da naše telo bude funkcionalno, zato što je predodređeno da se kreće i da troši energiju. Ponovo, ako kada moje razmišljanje o tome kako da vežbam kreće sa tog aspekta, nije greh želiti da dobro izgledamo, da se vratimo i na tom. Mislim, nekako sve vreme pričamo o tome, kao sad niko, svi mi to želimo i to je okej, i nije strašno želiti da izgubiš koji kilogram, kako god. Samo je strašno kad osjećaš da tvoja vrednost apsolutno od toga zavisi. Kad je od 0 do 100, ako sam takva, onda vredim, ako nisam takva, onda sam niko i ništa. I ono, ne vredim da postojim dok to ne ispunim. To je problematično.
sve dok se krećem u nekim okvirima, ovo meni prija, meni se ovako sviđa, sviđa mi se da nosim manje kilograma sa sobom, sviđa mi se da osjećam snagu svog tela, onda ja mogu da idem i da biram kakvo mi vežbanje odgovara da taj cilj postignem. Isto tako, vežbanje ne mora da bude samo mučenje, možemo da biramo i nekad i aktivnosti koje su nam zabavne zapravo. I to često preporučujem ljudima sa kojima radim, da malo promene aktivnost iz vežbi teretane u nešto što je recimo neki ples ili hiking ili nešto prosto gde cilj nije samo menjanje tela, nego je cilj ta aktivnost sama po sebi, gde možemo samo malo... Samo iskustvo koje ti donosiš nešto. Tako je, iskustvo i neki skill koji ti gradiš kroz to i gde se ti sad pitaš, aha, da li mogu sad da savladam ovaj sledeći vrh, to bi bilo baš super, pa pukne pogled, pa uživaš u tome, pa upoznaš druge ljude i nekako onda sve to postane mnogo ljudskije i sa mnogo više uživanja prilazimo tome nego dok se držimo samo onog striktnog kako da mišić bude ovakav i da tačno toliko toga bude stvarno iscrpljujuće i možemo da biramo malo više. Meni se samo sad nametnula onaj termin koji se zove ortoreksija, to je opterećenost zdravim načinom života. I to je dosta. I verujem da smo svi nekada bili na granici. Tako je, baš mi se bavimo ovim stvarima u medicini, ja krenem da čitam alkohol je štetan, to, ta jedna čuvena studija je pokazala da će nam svi neuroni umreti i neki poznati podcaster to objavi, ja sam odmah, neću više nikad ništa da pijem. Onda ta namirnica ne valja. Svi se mi tražimo, ali baš taj termin je, mislim, da treba da se priča više o tome. Da, naročito sad i kad pominjem ove informacije i to... Da. Lako se skrene ka tom putu. Ja vidim dosta ljudi koji se zaraze s tim sad ću zdravo da živim. I onda krenu te neke COVID nekih odluka, ali vrlo često svedočim tome da te odluke nisu autentične, nisu iz ja, nego deo tog nekog sad... vrtloga. Da, pa i trenda, mislim da dosta imamo sad priča se o tom well-beingu, o svesnosti, o što je divno i stvarno verujem da mnogim ljudima meni pomaže da ih budi, da ih osvešćuje, ali opet ništa nije dobro ako ode u ekstremno i postane neka vrsta obsesije. Ili to. A imamo tu magičnu sposobnost da nekako uklopimo koju god informaciju da je izvrnemo i da bude ekstremno. Da, ali super si ovo ispričala za vežbanje i meni je, na primjer, lično hiking bio otkrovenje, psihički i fizički, koliko mi prija i to se zezam pošto idem i često sa partnerom, koliko nam je kao couples therapy, idemo i zajedno osvajamo nešto prođemo, pričamo, ali to nešto iskustveno što možda ti nudi još nešto sem samog, znojenja. Mada i teretana je okej, stvarno nekom verujem da ljudima ima... Ljudi kojima to baš odgovara i to je... I pristupačno i lako je i nekako... Mnogo je važno naći i isprobati različite načine. I mislim da je tu bitno... Ja sam bila ta osoba koja svašta probala i ljudi su me u jednom momentu pitali, Saška, zašto ti menjaš toliko sportova? Ja kažem, bitno mi je samo da se krećem, da se osjećam sjajno i da ostanem zdrava. I to je to. Zato što ako mi nešto dosadi, zašto bih se mučila? Nisam ja profesionalni sportista. Tako da bilo je tu svakakvih nekih sportova, jedno vreme sam čak trenirala i brazilsku jiu-jitsu, u tom periodu života mi je toliko značilo, ali jednostavno je prestalo da mi prija i to je to. Ali ti je prijelo u nekom, to što je Dunja rekla, mislim, mi se menjamo i menjujemo se. Pa da. A ovo što si rekla, izvini za hiking i za prirodu, pročitala sam jednom, čini mi se da talu u Švedskoj psihijatri mogu da ti napišu na receptu 3 sata provođenja vremena u prirodi nedeljno, recimo, umjesto leka. Propisana terapija. Ali zaista, ja sam kod sebe to stvarno primetila da mi je nekad dovoljno 15-20 minuta, primjer radi, radim šta god, ne idem, inače nijem koncentracije, beznio sam, doskoro sam ja spremala ispit jer sam završavala specijalizaciju i kao izađem samo 15-20 minuta da gledam u zelenilo, vratim se kao druga osoba. Znači, totalno mi i fokus bude bolji i energija, tako da mislim da stvarno provođenje vremena u prirodi je za sve benefit. Ja to kao master medicine dugovečnosti i zdravog starenja mogu da potvrdim, bukvalno postoje studije. Ja dočekam tvoj završni rad, doći ćeš ponovo obavezno da pričamo o tome. A ja sam pročitala isto, mislim da je Danska ili Norveška, da su u velikom broju škola deca dobila predmet hiking i boravak na planinama, i što je stvarno divno. Ali opet je to
povratak nečemu, nekoj da. Prapostojbini sebi. Sebi i usporavanje tako koje mi se toliko zagubilo. Dobro, ovo mi je lepo da završimo, ali htela sam još samo Sašku i Mariju da pitam, pošto su na društvenim mrežama, da vas pitam za neke možda najveće zablude koje trenutno ili neke dezinformacije koje vas nerviraju i sa druge strane možda da izaberete nešto pozitivno što ste nedavno otkrila i što je vama bilo neka vrsta otkrovenja i nečeg pozitivnog. Marija, molim te, počni, ja samo kritikujem. Zabluda o hrani ima mnogo, znači to je, da. Da, tu, pa tu ne znam stvarno da odakle bih i počela. Ja tamo počnem da jedem nešto i uvrstim ga i ono kao loše je, katastrofa. Ne, ima baš ono. Jedan taj dobar, skoro sam i delila taj ovaj klip na TikToku, ima milionske preglede, kao lik krene da jede ovsene pahuljice za doručak i onda kao nađe klip kao istraživanje, ovsene pahuljice naglo podižu nivo šećera. No, to kao, sam ja, tela sam da kažem ovsene, ali sam kao ujutru treba jesti i voće, on kao krene da jede voće što ne može čovjek da pogreši u vezi voće, kao utiče naglo na šećer. Nije ni bitno, kao nije zašto to. Za god da se uhvati. Kao za što god da se uhvatiš, kao u suštini naći će neku manu i ovaj, jasno je svima dalje situacija. Trendovi se svakako da menjaju i mislim, mitova je mnogo. Jedno vreme recimo bilo popularno treba izbaciti masti, zato što generalno kad unosiš masti, tebi to direktno ide u masti, ti se time gojiš. Mislim, to je realno zabluda. Činjenica jeste da previše trans masti u ishrani dovodi do kardiovaskularnih problema, do insulinske rezistencije i do drugih brojnih, kako da kažem, i hormonskih disbalansa i svega ostalog, ali definitivno nije. Ili, na primjer, da, izbaci ugljene hidrate. To je, ja mislim, možda i najpopularniji dan danas. I održao se da i dalje. I dalje se održao taj trend. Znači, to, ja i dalje osjećam taj strah, vidim kod ljudi, nekad su stvarno potrebni meseci da prođu, da ih ja razuverim da stvarno ugljeni hidrati ne goje. Odnosno, da ni jedna namirnica sama po sebi nema svojstvo da goji. Znači, banana, ne znam, hleb. Hleb je posebna priča. Znači, generalno, ja... Hleb ne jedem već 8 godina, šalim se. Da. Ili sve mi brani, samo hleb nemoj. Ja rekao, dobro, što mislite toliko da je taj hleb loš? Mislim, ok, činjenice da beli, klasičan hleb obično se dosta stavlja i natrium glutamat i ima, na primjer, tu pšenicu koja je dosta genetski modifikovana. Više je tu problem ne u glutenu, to je moje neko isto mišljenje. E, da, evo, bravo, zatim sebi gluten. Još jedan trend. Gluten, tako je. Automatski izbacivanje glutena i gluten je loš, a osoba pritom možda apsolutno nema netoleranciju na gluten i to je gluten smeta u ishrani. Ali ona čula i videla da, ne znam, njena drugarica je totalno izbacila gluten i zbog toga je, ne znam, smršala ili ima benefite i okej. Okay. Ali kažem, da li je to nužno? Ja mislim da prvo negde sve te stvari na sebi treba isprobati i po meni, možda ćeš ti složiti s tim, najbolji način da dugoročno vidiš kakav uopšte tip ishrane i koje namirnice pre svega ti prijaju je vođenje dnevnika ishrane. Ja to recimo često pričam svojim klijentima i kao neko ko je recimo radio i dugi niz godina u privatnoj laboratoriji, pošto sam ja pre svega po struci medicinski biohemičar, radila sam i sama sa tim testovima netolerancije, iskreno ne smatram da su oni toliko bolji od onog što ti sam možeš da primetiš kod sebe kada pojedeš neku namirnicu, odnosno neku kombinaciju i da primetiš da li ti to prija ili ne. Aha, u smislu dnevnik da beležiš kako ti nešto prija. Tako je, da beležiš kako se osjećaš posle određenog... Na primjer, ima dosta onih aplikacija koje ti broje kalorije da je unosiš šta si se pojavi. Meni je to bilo opterećujuće, malo moram da priznam i ono u brojkama sam se malo zagubila i sve to. Ali ovo sam možda samim utiskom koji hrana ostavlja na tebe i doživljajem same hrane, da, možda ne može da bude loše. I moram da kažem to, kad si rekla taj beli hleb, ja sam mislila da volim beli hleb, na primjer. Onda sam shvatila mi ne prija, kad sam naučila da shvatim, ej, kao, ne osjećam se dobro posle, kao, okej, možda mi prija ukus, možda sam naučila da ga jedem ga ceo život i to je to. Ako osjećam se loše, koji lisno to testo ili nešto tako, znaš, i onda samo kad naučiš to da oslušneš, to je mnogo važno. Da. Dobro, burek nekad može. Da. Ali, da. Tako da, ja sam, kažem, iskreno za pisanje dnevnika i recimo, ok, jeste činjenica da recimo dosta ljudi smeta laktoza i mislim pre svega kravlje mleko i tako dalje i ja kravlje mleko inače i ne preporučujem u ishrani. Zdrave osobe, a pogotovo neko ko ima još i neke dodatne
zdravstvene probleme iz dosta razloga i zbog lošijeg varenja, često se najavlja i nadimanje i tako dalje. Ovaj, da ne ulazim sad tu u detalje što se toga tiče, ali hoću da kažem da upravo to treba da naučiš da primetiš kod sebe šta ti prije i kakvu energiju imaš posle nekog određenog obroka. Mm. Meni recimo mahunarke, koliko god da su zdrave, kada bi pojela samo, ne znam, činiju pasulja, koliko god da on jeste naravno nutritivno i tekako zdrav, ima i dosta proteina i tako dalje, meni recimo lično smeta. Mm. Ali ako bi se našla manja količina pasulja sa recimo, ne znam, mesom i dosta neke salate ili nekih vlakana u smislu nekog povrća recimo, to mi ne pravi problem sa stomakom. Mm. Nekom, na primjer, savršeno to prije i slično. Mislim, to sam navela sad kao jedan banalan primjer, ali koliko je to u stvari individualno osluškivanje da primetiš kako je tebi prosto energija posle određene hrane. Eto, to mislim da je ključno. Saška, ti? Spremna sam, svoje primere. Spremna sam i čak sam i baš pitala i kolege šta bi bilo zanimljivo da generalno da o čemu da pričamo češće i sad pored onih detoks okića, detoks preparata, to je već svima jasno. Pričale, to je posebno, ali to je posebna tema. Zatim ljudi, razni trendovi gdje mućkaju razne stvari kod kuće, glume farmaceute, ono ko u onim serijama. Ovaj napitak će ti... Tako je. A pritom krijeme isto pod nekontrolisanim uslovima, samo ovaj Ozempic koji smo, odnosno semaglutid koji smo pominjali što se deli svuda. Ono što me najviše zabrinjava jeste sad ovi neki novi pozivi da se, da niko više ne veruje hemiji, odnosno postoji neki novi termin koji se zove hemofobija, mm-hmm. da samo prirodno valja, a u stvari priroda i hemija ne mogu jedni bez drugih. I kao da treba, ti neki ljudi koji propagiraju neke energetske metode, ali kao da je to jedini način da dođe do izlečenja, to je stvarno strašno, to su klasični šarlatani i nadri lekari. To treba razlikovati od alternativne i komplementarne medicine, mm-hmm. koja je odobrena, ali ima mnogo tih koji su baš onako, i za to postoji način i sankcije, zakon o krivičnom delu, bukvalno kad bismo mm-hmm. se malo više bavili time, mm-hmm. mogli bismo da ih sankcionišemo, ali kao svi su ljudi u fazonu ko će njima da se bavi. To mi je onako najviše smeta, zato što oni nekako imaju mnogo, zato što su tako samouvereni, toga je uvek bilo i bit će, samo su nekako sad dobili mnogo veći prostor. Čim vas neko poziva da je to jedino dobro, jedino valja, prestanite sa svim što vam je lekar propisao, mislim, ljudi, znajte da nešto nije u redu, konsultujte se sa nekim, ako ne verujete jednom lekaru, konsultujte se sa više i to je, ali to me onako baš zabrinjava. Šta je tu još? Pa da, uglavnom te isto mućkalice na društvenim mrežama što ljudi prave i onda to i prodaju, nije to ni regulisano toliko, tako da ljudi kupujte detox iz proverenih kanala. Detox sokovi su baš, čini mi se, trend koji već neko vreme postoji i koji opet nudi to instant rešenje. Tako mislim je. Da je važno da to što ste se opet složili čak i pre ovog razgovora kad smo sedele tamo, što ste rekli da je stvarno nije cilj da sad za 10 dana nešto uradiš ili za mjesec ili dva, već da treba da nađemo nešto dugoročnije što će stvarno negde se ukačiti s našim stilom života. Da. Da. I pitala a ne neka vrsta popravke ili kako god čega. A ti detox sokovi baš imaju taj narativ. Naročito čak imamo ono, Dunja, ti si davala izjavu i za tekst koji smo radili nakon praznika, jer negde smo tu osetile da je baš jaka navalica i pritiska i svega. Opet mi smo u nekom ranjivom položaju jer smo proveli dosta vremena s porodicom u sto i tako dalje. Tako da ima stvarno tih instant nekih rješenja koje se nude svuda, ali ja bih negde naglasila da sve to što je instant zapravo ne pomaže, mislim, i to nije baš neko rješenje. Slažem se. A pitala sam koje su pozitivne stvari, moramo da završimo. Da ne bude da samo kritikujemo, društvene mreže su sjajne, može se doći do odličnih informacija, čak i taj neko ko pogreši sa informacijom, nekad u većini slučajeva ne radi to namerno, nego iz one najbolje namere. Na nama je da odlučimo čiji sadržaj ćemo da konzumiramo. Društvene mreže su nam donele toliko toga dobrog, toliko povezivanja sa raznim ljudima, evo i ovdje sad smo zahvaljujući društvenim mrežama, toliko može dobrih akcija da se odradi, možemo da ih koristimo u najboljem mogućem smislu. Čak, kažem, influenceri imaju super strane, samo jednostavno i oni malo, mislim da smo, treba da se usmere ako im treba neka stručna pomoć da nešto iskomuniciraju, treba da se posavetuju s nekim. Mislim, svi ljudi su radi da pomognu uglavnom. I da, to bi bilo to što se pozitivnih strana tiče. Mislim da ima baš dosta pozitivnih ima strana. Ima i što se tiče terapije, meni dosta nekako, čini mi se da društvene mreže mnogo doprinose tome da
se ljudi osveste i već sve više primećujem da kad ljudi dođu na terapiju već koriste neki nekako reč. Neke termine i već kapiraju mnoge stvari i zato su zaslužne društvene mreže. I na kraju dana svi treba da budemo na istoj strani, mislim, kad je struka u pitanju, treba da budemo na istoj strani, da pomažemo jedni drugima i da promovišemo nauku, javno zdravlje, svoju profesiju u najboljem mogućem svetlu. Tako da mislim da je ima odličnih stvari. Super, super, ovo mi odlično zaključujemo. Hvala vam puno na današnjem razgovoru, ja sam mnogo naučila i osvestila i nadam se da će to i slušateljkama i slušaocima da se, da se dopadne i vidimo se sigurno još u nekoj epizodi. Ja već razmišljam kada ću ponovo da vas zovem sve. Hvala puno. Hvala puno na pozivu.